akciji ovih dana vam predstavljamo razne nosioce lista na predstojećim izborima, kako lokalnih, tako i parlamentarnih. Naš gost je ekskluzivan na neki način. Njeno ime je Milica Đurđević, a ona je nosilac liste Zavetnika. Milice, dobar dan i dobro nam došli. Bolje vas našla, hvala vam na pozivu i zaista mi je velika čast što sam prvi put gost na vašoj televiziji. Hvala vam najlepše na tome što ste se odazvali našem pozivu. Evo, počet ću sa ipak jednom teškom temom. Svi smo bili svedoci ovog perioda koronavirusa koji nas je zahvatio, svih tih nedaća i situacije kada su naši građani bili neizvesni. Do koje granice će ići, šta će država preduzeti u rešenju tog problema, kako će zaštititi svoje građane, i videli smo da je pravim merama vlade i odlukama vlade sačuvan zdravstveni sistem. Zdravstveni sistem je opstao, sačuvane su najugroženije kategorije građana i sada polako možemo da se vratimo političkoj kampanji. Meni je lično drago da ste vi ovih dana, da ste pre svega počeli vašu političku kampanju u Raškoj, ovde kod nas, i recite nam za početak koliko je to uticalo na vaše planove. Pa, definitivno epidemija COVID-a je nešto što nas je sve zateklo, ali mi smo, nažalost, imali pravovremenu informaciju i čak sam ja u jednom televizijskom gostovanju upozorila i ministra zdravlja gospodina Lončara na scenario koji će nam se dogoditi. Nažalost, u tom trenutku oni nisu to prepoznali kao alarmantnu situaciju, malo smo odocnili sa reakcijom, možda smo mogli da spasemo, jedan život je vredan, a kamo li više njih, ali dobro, ne želim da na toj temi uopšte bilo kakve političke poene skupljam, niti da je politizujem. Važno je da smo ipak koliko toliko bili saborni, jedinstveni, da smo pokazali se odgovorno kao društvo i da smo uspeli da sa što manjim posledicama izađemo iz epidemije COVID-a, i ja se nadam da će se otkloniti svaka mogućnost da nam se ponovo desi isti scenarijo. Međutim, ono što jeste velika posledica i značajna, koja ovih dana definitivno zabrinjava sve građane, jesu ekonomske posledice samog COVID-a. Definitivno je taj jaz između bogatih i siromašnih slojeva stanovništva još više produbljen. Ljudi koji se bave ugostiteljskim delatnostima, ljudi koji su bili prinuđeni da u potpunosti obustave svoj rad, trpe zaista najveće posledice, i mi smo smatrali da je bilo neophodno da se pre svega njima izađe u najvećoj meri u susret, a ne da se ista sredstva daju i trgovinskim lancima velikim gigantima koji su svakako monopolisti na tržištu već decenijama i koji su za vreme epidemije imali 800 puta veći profit od onoga što je uobičajeno, tako da nije bilo razloga da se oni sada dodatno podstiču, jer radnici recimo u jednom velikom marketu su radili za isti novac tokom epidemije u teškim uslovima, pokazali se zaista odgovorno prema ljudima, a ti sada marketi dobiju istu pomoć kao recimo jedan frizerski salon koji, evo, razgovora radi, dva meseca nije radio, otkazane su mature, različita veselja, svi oni događaji koji su za njih značajni i od kojih oni žive. Tako da naša poruka je bila da se fokusiraju sva sredstva na domaću privredu, na mala i srednja preduzeća, da se pre svega njima pomogne sa akcentom na one koji su imali potpunu obustavu rada, i to je ta naša teza o ekonomskom patriotizmu. Ulaganje u domaću privredu, u naše ljude, da se podstiču mala i srednja preduzeća, da ljudi jednostavno se uključe u privredne aktivnosti, a ne da budemo robovi i jeftina snaga na radna snaga na sopstvenoj zemlji. Da li mislite da je u tom kontekstu država dovoljno sredstava uložila sada u periodu rešavanja i sanacije te ekonomske krize koja nas je zadesila? Pa mi smo smatrali da ova pomoć od 100 evra treba da bude veća, s tim da jedan deo bude isplaćen kroz određene vaučere putem koje bismo plaćali usluge u domaćim privrednim centrima, dakle kupovali domaću hranu, domaće proizvode. Na taj način novac ostaje u zemlji, a pomažu se naši preduzetnici i naši privrednici. Tako da definitivno ukazali smo recimo na jedan moment koji je vrlo interesantan, velika prašina se oko toga digla. Naime, aplikacija za prijavljivanje za pomoć od 100 evra je putem telefona i putem e-uprave. Tako je, tako je. Ali ta aplikacija se, kada pogledate sajt javnih nabavki, je plaćena 1,5 milion evra iz budžeta građana Srbije, dakle našim novcem je plaćena. Naravno, posredi je pranje novca, namirivanje određenih partijskih kadrova,
koji koriste svaku priliku da namešteni tenderi budu neki obrazac gde će se oni okoristiti. Evo, samo hoću da objasnim, da ilustrujem građanima. Dakle, mi smo platili iz svog džepa tu aplikaciju 1,5 miliona evra koju je mogao jedan prosečan IT-evac, a mi smo zemlja koja zaista ima vrhunske IT stručnjake, koji je mogao da napravi taj softver za možda 10-20 hiljada evra. Možda ni toliko. Dakle, hoću da kažem da se čak i u tim okolnostima određeni krugovi koji se nalaze u institucijama države su pronašli svoju šansu da profitiraju na nesreći naroda i nisu prepoznali da je u ovom trenutku neophodno da se svaki dinar usmeri ka ljudima koji su pogođeni COVID-om i koji nose teret ekonomskih posledica. Vi sad imate podatke koje građani uopšte ne znaju što se tiče izdvajanja novca iz budžeta za pravljanje te aplikacije, ali da li mislite da je, na primjer, za jednu četvoročlanu ili petočlanu porodicu koja je primila tih 500 eura dovoljno, da su to dovoljna sredstva da ih ublaže od ovih ekonomskih posljedica? Pa znate kako, mislim da u svakom slučaju ta pomoć je bila neophodna, ali da li je dovoljna, apsolutno nije. Jer činjenica je da taj sloj, da kažemo ta takozvana srednja klasa, kod nas je prilično degradirana i gotovo da ona više ne postoji. A srednja klasa je kičma privrednog opstanka, jer to je ta domaćinska Srbija, Srbija koja živi od svog rada, od svog truda, koja ne traži da joj neko nešto da, već da joj se dozvoli prilika da zaradi. E sada, ako pogledamo kako su ljudi trošili taj novac, vidjet ćemo da su uglavnom plaćali neke račune, barem su to neka moja iskustva sa ljudima u razgovoru širom Srbije. Svakako, svaka pomoć je dobrodošla, ali ja zaista ne bih želela da ljudi misle da je neko iz vlasti iz svog džepa izvadio novac i to njima dao, pa mi sada imamo obavezu da im Bog zna koliko aplaudiramo. Država se zadužila 2 milijarde da bi isplatila taj novac i vrlo često se desi da stranke koje su na vlasti time manipulišu i da namerno plasiraju utisak da mi kao građani smo eto u obavezi da to cenimo jer su se oni žrtvovali. To je naš novac, a i ono što smo se uzajmili će morati generacije koje dolaze, ali mi da plaćaju i da otplaćuju, što znamo da je bio slučaj prethodnih godina. Tako da svakako, ako pogledate, evo samo bih sa time zaključila, banke su moratorijumom na kredit prevarile ljude. Narodna banka Srbije je to dozvolila. Znači, uračunata je kamata koja se na kraju obračunava u glavnici i ljudi koji su pre COVID-a dugovali, recimo, razgovor radi 10.000, na kraju godine će dugovati 10.200 evra. Banke su zaradile u ovom trenutku i nije bilo uopšte razloga da država pomaže i njih sada, jer oni su profitirali. I samo bih sa time zaključila, prostite, ako mi treba da budemo zahvalni za 100 evra, hajde da postavimo pitanje, šta onda treba da kažemo za strane investitore? Evo kod vas, recimo, dolazi strani investitor iz Tutina, tutinska firma koja će ugušiti, koliko ima u Nove Varoši? Sigurno preko 100 pilana, možda i više. Znači, mi pravimo monopolistu koji će da dobije 8.300 evra po radnom mestu da bi zaposlio navodno 50 ljudi iz ovog kraja. Sutra može, po ugovoru. Dakle, ajde da damo to našim ljudima. Izvinite, zašto bismo mi dali nekoj firmi koja će da uguši naše pilane, koja je radila od novembra do juna, potpuno bespravno je koristila poslovne prostore i infrastrukturu, znači njima je sve dato na tacni, sve beneficije, lišeni su svih nameta, na kraju mi njima dajemo novac da oni zaposle ljude, oko 430.000 će im se dati za 50 radnih mesta. Naša logika, i Srpska stranka Zavetnici to podvlači, ekonomski patriotizam podrazumeva dajte našim ljudima taj novac, neka oni uposle, ostaće nam profit u Srbiji, živeće porodice, razvijeće se privreda, ljudi će ostajati u ovoj sredini. Tako da mislim da je to jedna potpuno domaćinska logika koju mi želimo kroz ekonomski patriotizam da plasiramo. To jeste jedan od trenutnih problema. Mi pokušavamo sa nosiocima raznih listi političkih ovde na predstojećim lokalnim izborima kod nas u Novoj Varoši da dobijemo od njih odgovor šta se zaista dešava u toj industrijskoj zoni. U pitanju investitor koji dolazi iz Tutina, koji po ugovoru treba da zaposli između 40 i 50 radnika i da plata bude 50.000 dinara. I to je ono što bi predstavljalo jedan, na neki način, zdravu konkurenciju za naše preduzetnike ovde.
Licitacija je zakazana bila za mart, otkazana je zbog korone i još uvijek je ta situacija neizvesna. Ali mi se nadamo naravno da će, da će se doneti rješenje u korist naših meštana. Pa samo smatram da treba onda našim ljudima dati taj isti novac, pa će i oni moći takve plate da obezbede. A sa druge strane, evo, mi smo imali recimo situaciju da je stranom investitoru su dati slični uslovi u Smederevu, on je uposlio 600 ljudi, na kraju se pokupio i otišao, ljudima ni plate nisu isplaćene, ostali su bez posla, ostali su u potpunoj neizvesnosti, zatečeni, a država dala subvencije stranom investitoru. Mi nismo protiv stranih investicija. Da, to znači da dovodimo na neki način pogrešne strane. Znači da smo mi previše prema njima popustljivi i da pravimo jednu nezdravu konkurenciju time što njih favorizujemo. To isto radimo i sa poljoprivredom. Uvoznički lobi apsolutno kontroliše naše tržište. Monopolisti apsolutno vedre i oblače poljoprivrednom proizvodnjom. Ucenjuju naše ljude. Sputavaju ih u osnivanju zadruga. Ne dozvoljavaju im da budu konkurentni na tržištu. Ja zaista ne mogu da shvatim da jedna zemlja koja ima novovaroški sir, koja ima šumadijsku šljivu, koja ima futoški kupus, ja zaista to stalno nabrajam, ariljsku malinu, to je naše blago. Tako. Kako je moguće da mi danas imamo 1000 sela u kojoj manje živi od 100 stanovnika sa takvim potencijalima? Hrvatske firme su na isti način poput tih stranih investitora ulazile na naše tržište. Ako su strani investitori toliko dobri, zašto Hrvati onda čuvaju svoje tržište? Zašto mi ne možemo da kupimo deonice u Krašu, a oni nama mogu da kupe Frikom i Štark? Zašto ne možemo? Pa zato što ne dozvoljavaju, zato što oni kada vide da se pojavi kupac iz Srbije ili neko ko ima srpsko poreklo, oni podignu cenu deonice, isključe ga iz bilo kakve konkurencije i zatvore svoje tržište i čuvaju. A znate zašto? Zato što oni znaju da tamo gde su ekonomski interesi jaki, tamo je jaki politički uticaj. Ja postavljam samo pitanje, kako je moguće da mi dozvolimo da prodamo Frikom hrvatskim firmama? Meni je to zaista nepojmljivo. I onda oni kupe od nas jagodu, koju recimo plate bud zašto, i onda mi kao eto, mi smo njima izvezli jagodu, a oni nama vrate tu jagodu kao, ne kao sirovinu, nego kao gotov proizvod koji mi plaćamo petostrukoj većoj cijeni. Znači, to nije jednostavno bilo kakav princip reciprociteta. Mi smatramo da je princip reciprociteta jako bitan, da moramo da čuvamo svoje tržište, strani investitori su svakako korisni, da uposle veći broj ljudi, mi nismo protiv stranih investicija, ali, ako mi imamo naše pilane, onda ćemo mi da favorizujemo naše pilane. A strane investicije ćemo privlačiti u onim domenima gde nemamo proizvodnju. Evo, ja bih samo dopunila sa neke strane, možda i da oformimo sami cene naših proizvoda i da stvaramo jedni drugima zdravu konkurenciju ovde na terenu kod nas. Svakako. Konkretno kada je reč o Zlatiborskom okrugu. Da li je ovo vaš prvi dolazak, vaša prva posjeta Novoj Varoši? Jeste, dolazila sam naravno ranije kao dete, ali prva da kažem politička posjeta. Zaista sam oduševljena reakcijom ljudi. Ovde se osjećam kao svoj na svome, zato što je ovo za mene Srbija. I kada razgovaram sa ovim ljudima koji zaista se vide koliko odišu poštenjem, čašću, koliko oni prepoznaju šta znači data reč i zato razumeju i samu težinu zaveta i zavetnika, jer ovde se ipak drži do date reči. Ovo su ljudi koji bi ti sve dali, mislim, to ja sad posmatram kao sa neke izvesne distance i mogu da sagledam nešto što vi možda ne prepoznajete ovde kod sebe, ali zaista vrednujem ovaj narod ovde. Ima dušu, ima težinu, ima pristup, ima princip. Ljudi koji se dočekuju raširenih ruku, a koji opet nisu povodljivi, imaju svoj stav, imaju svoje principe, ne odriču se toga i mislim da je to za svako poštovanje. Ovde zaista treba ljudima skinuti kapu, Nova Varoš brani ovaj kraj. Ja sam im rekla malo čas, vi ako padnete, crno nam se piše, oni kažu ne padamo, tako da znam da vi ovde ne savijate kičmu tako lako i zato ja zaista sam dosta snage i nadahnuća pronašla jutros u razgovoru sa vašim ljudima ovde. Ja ću iskoristiti priliku da vam se zahvalim u ime mojih građana, građana Nove Varoše, ali Prijepolje i Priboj, jer to je naš mentalitet to. Tako je, da, svakako mislili smo i na njih, to je isti narod. Milice, posle, evo da zatvorim ovu temu u vezi koronavirusa i kampanje, nekako i ta politička kampanja se ne može gledati istim očima.
U proteklom periodu građani imaju jasne slike koliko je ko uradio za našu zemlju, koliko je Srpska napredna stranka uradila do sada na ekonomskom osnaživanju. Međutim, vi ste početkom kampanje, koliko su mediji objavljivali tu vest, imali problem jer je Republička izborna komisija poništila rešenje o proglašenju liste. O čemu se tu radi? Tako je, mi smo u punom jeku naše kampanje doživeli zaista tu jednu veliku nepravdu. Naša lista je oborena 2 meseca od njenog proglašenja, to je presedan, to je nezapamćeno. Sve druge liste koje su bile pred Upravnim sudom u sporu nisu oborene, iako su imale daleko veće manjkavosti. Vi kao pravnik pretpostavljam da ćete razumeti ono o čemu govorim. Zakon predviđa da politička stranka kada podnosi izbornu listu mora u nazivu imati ime nosioca liste i ime političke stranke, ali u članu zakona koji tretira to pitanje se ne zabranjuje korišćenje slogana, uopšte se ne pominje. Znači, ne pominje se kao nešto što je zabranjeno. Mi smo stavili u naziv liste slogan hrabro, očigledno je ta hrabrost nekome zasmetala, oni su doneli jednu političku odluku, nepravnu, po mom dubokom ubeđenju, jer sve ostale liste koje su imale manjkavosti prilikom koalicijonih sporazuma, navodnike u nazivu liste, sve ono što je zabranjeno, one nisu oborene, dozvoljene da učestvuju u izbornoj trci, a mi smo morali ponovo da prikupimo svih 10.000 potpisa. Međutim, odziv je bio toliko veliki, jer su ljudi dodatno se motivisali tom nepravdom koja nam je naneta, jer znate i sami šta znači srpski inat, to je jedna vrednost koja kada se probudi u nama, postajemo nepobedivi. Sama činjenica da ste započeli kampanju u Raškoj. Tako je, morali smo da istrajemo, ko tu krene ne može da odustane. Tako da, hoću da kažem da smo mi zaista velikom brzinom ponovo prikupili potpise, želim i da se zahvalim ljudima iz čitave Srbije koji su nam poklonili poverenje, odneli smo tu prvu pobedu, a naša naredna pobeda će biti 21. juna kada očekujemo ulazak u Narodnu skupštinu i mi smo se obratili građanima sa porukom da toga dana ne ulaze u Skupštinu samo zavetnici i poslanici Srpske stranke zavetnici. Niti ja lično, niti moji saradnici. Sa nama ulaze toga dana naši domaćini, seljaci, radnici, porodice, mladi ljudi, sve ugrožene kategorije stanovništva, nezadovoljni ljudi, glas neopredeljenih ljudi koji još uvek čekaju da nekome poklone poverenje. Ulazi ta budućnost Srbije, ulazi ta poštena Srbija i ti obični ljudi koji nisu do sada imali priliku da budu predstavljeni u institucijama. Jako nam je bitno da shvate da ćemo mi biti njihovi istinski predstavnici i da ne postoji stvar koju ćemo prećutati, da ne postoji tema koju ćemo izbjegavati, da ne postoji pitanje na koje nećemo odgovoriti, da ne postoji bilo kakav problem za koji nećemo ponuditi rešenje. Mi smo zaista posvećeni ovome već 8 godina. Najlepše godine života neki od nas su dali da bismo uspeli ovo što smo danas uspeli. Za gledaoce koji ne znaju, mi smo nastali kao pokret 2012. godine koji se okuplja u jednoj prostoriji od nekoliko kvadrata. Ta prostorija je bila trošna, malte ne kada pada kiša, vi morate da otvorite kišobran u prostoriji. Hoću samo to ljudima da dočaram odakle smo krenuli. A danas smo pred vratima Narodne skupštine. Sve što imamo smo sami stekli. Sve što smo uspeli je plod našeg rada, naše ljubavi prema našoj zemlji i našem narodu. I jako je važno da ljudi razumeju da smo mi naš put koji smo odabrali, birali tako što smo znali da je teži, ali smo verovali da je jedino ispravan. I nismo se pokolebali, nismo se prodali, nisu nas kupili, nismo želili da trgujemo, da pravimo trule kompromise. Mogli smo mi sada da uđemo sa brojnim strankama u koaliciju, ali smo želeli da ostanemo čisti. Svih 250 poslanika koji se nalaze na našoj listi nikada nisu učestvovali u vlasti, nikada nisu isprljali obraz. Njihove biografije su čiste, obraz je čist. Mislim da je to nešto što moramo da vratimo u politiku. Ja zaista ne želim da treba da se stidim kada nekome kažem da se bavim politikom, zato što nemam zašto da se stidim. Ja ne mogu da se stidim zbog tuđe sramote. Mi hoćemo da unesemo poštenje, datu reč, zavet i to će biti naši principi i pristojnost, i pristojnost. Dosta nam je više diskusija koje su ispod svakog nivoa. U kafani se ne ponašaju tako kao što se ponašaju u Narodnoj skupštini. Hoćemo da je vratimo dostojanstvo i zato pozivamo sve ljude da nas podrže, jer znam i verujem
da ćemo odbraniti Kosovo i Metohiju u Skupštini, da neće moći da se desi da neko stavi potpis na nezavisnost, da ćemo braniti porodične vrednosti, da ćemo braniti selo, da ćemo braniti našu domaću privredu i da ćemo progovoriti u ime mladih ljudi koje želimo da ostanu u našoj zemlji. To su glavni vaši politički ciljevi. Milice, sve ove prethodne partije su ostavile neki trag, imali su neka delovanja iza sebe i prosto pitanje rešenja problema Kosova ne možemo posmatrati u proteklih 10 godina, nego mnogo dublje, jer su se nama otvarali predlozi za rešenje o pitanju Kosova, ali da li je Srbija imala dovoljno sluha da ih čuje? Gde vi vidite rešenje? Da li imate konkretnu platformu za pitanje Kosova? Pa za nas su pitanje Kosova i Metohije više od politike. I mi smatramo da taj kosovski zavet je naša duhovna istorijska vertikala. Mi smo se potrudili da bez obzira na našu emociju prema vekovnoj kolevci srpskog naroda i prema najvažnijoj državnoj i nacionalnoj kruni, jer to je Kosovo i Metohija, ključna tačka naše nacionalne politike. Kako god to nekome delovalo, to je tako. Bez obzira na to, trudili smo se da racionalno sagledamo prilike, da izanaliziramo sa pravno-političkog aspekta, sa bezbednostnog aspekta, sa geopolitičkog i tako dalje, da ponudimo konkretna rešenja. Za nas u Kosovo i Metohija neotuđivi sastavni deo Republike Srbije. Mi smatramo da Srbija nikada i ni po koju cenu ne treba da stavi potpis na predaju 12% naše teritorije. Nikakva razgraničenja ne dolazi u obzir, nikakvo menjanje granica, nikakvo pravljanje Velike Albanije. Onaj ko stavi potpis na predaju Kosova i Metohije, potpisao je pravljenje projekta Velike Albanije. Videli smo da je albanski ministar spoljnih poslova bio u poseti Preševu, Bujanovcu i Medveđi pre nekoliko dana, mimo svih diplomatskih protokola, da je tamo poručio da ti građani treba da komuniciraju sa Prištinom i da dogovore njihovo pripajanje takozvanoj državi Kosovo, koja već korak po korak usaglašava i spoljnu i unutrašnju politiku sa Albanijom. Pred našim očima se pravi Velika Albanija i mi moramo da učinimo sve, da sačuvamo bezbednost i sigurnost naših građana. Svi ljudi i ovde u Raškoj oblasti će biti ugroženi ukoliko se taj projekat ne obistini. Ne želim da budem ptica zloslutnica. Ja znam da bih ja dobila mnogo više glasova kada bih ovde rekla pada će nam dolar iz neba i nica će radna mesta, ali ja hoću ljudima da kažem istinu. Mi to ne smemo da dozvolimo. To će biti naš kraj. Narod mora da shvati, bez obzira na to što svakog dana, decenijama unazad, nas uveravaju da će nam teći med i mleko ako predamo Kosovo i Metohiju. Da li su nam pričali da će 2000. godine Srbija i srpski narod živeti bolje ukoliko oborimo tadašnju vlast? Jesu. Da li su nam govorili da ukoliko isporučimo naš politički vojni vrh u Haški tribunal da će teći med i mleko? Jesu. Da li su posle toga rekli zažmuri Srbijo na pokradeni referendum u Crnoj Gori? Prećuti Srbijo 2008. godine jednostrano proglašenje takozvanog Kosova? Predaj sve, privatizuj sve, prodaj u bescenje. I šta smo dobili? Šta smo dobili? Pusta sela, lekare koji odlaze. Dakle, pravimo grešku u našoj servilnosti, što ne shvatamo da moramo sebe da cijenimo. To je kao i u životu, tako i u politici i geopolitici. Ako ne poštuješ sebe, neće te ni drugi poštovati. Ima li kraja ultimatumima, ima li kraja ucenama? Danas ćemo da im predamo Kosovo i Metohiju, sutra će da nam traže Preševo i Bujanovac, preko sutra će da nam traže Toplički okrug, pa će onda da nam traže Rašku, pa ćemo da nam predaju Novu Varoš, pa će da predaju Vojvodinu. Pa čekajte. Znači da, ovo vodi rasparčavanje. Ovo vodi totalnom rasparčavanju. Ako vi jednom pogazite taj princip, tu je kraj. Ako mi predamo Kosovo i Metohiju, mi više ne bismo bili isti narod. Mi ne bismo mogli da slavimo Vidovdan. Mi ne bismo mogli da izgovaramo Rakićeve stihove na Gazimestanu. Mi ne bismo mogli više da pomenemo Svetog Kneza Lazara. Mi više ne bismo uopšte mogli da sebe smatramo Srbima, tačnije potomcima naših takvih velikana. Potpuno bi nam se izobličila svest, promenio kod. Srbija više nikada ne bi bila ista. Šta je cilj vaše partije zavetnika i šta znači uopšte kompromisno rešenje? Vi uopšte niste za bilo kakvo rešenje i da li mislite da je Srbija na početku napravila grešku u tome što je pregovarala sa Prištinom, a ne sa Tiranom? Znate kako? Ako pregovarate sa Tiranom, onda uvlačite drugu zemlju u svoje unutrašnje pitanje. Mislim da je bilo neophodno da se održi koncept pregovora pred Ujedinjenim nacijama. Prethodna vlast je prenela pregovore iz Ujedinjenih nacija pred Evropsku uniju.
tada smo već sebi pucali u nogu. Jer Evropska unija nije objektivan medijator pregovora. Evropska unija podržava prištinske secesioniste. Bez obzira što pet njenih članica nije priznala takozvano Kosovo. Mi smo seli i napisali jednu sveobuhvatnu platformu za obnovu suvereniteta. Za nas je jedino rešenje da država Srbija očuva svoje granice. Ne postoje bilo kakva druga rešenja. Da li možemo sami to? Mi u ovom trenutku imamo povoljnije geopolitičke prilike nego što smo imali 99. godine. Imamo brojne međunarodne saveznike koji nas u tome mogu podržati. Mi nemamo problem sa albanskim narodom. Mi imamo problem sa ekstremistima i sa secesionistima. I imamo, naravno, NATO bazu Bonstil koja se nalazi na Kosovu i Metohiji, ali koja svakako prema sadašnjim geopolitičkim predviđanjima neće tu još dugo ostati. Očigledno je da će Amerika imati svoje druge prioritete i da će napustiti. Onog trenutka da, kada poslednji džip, naravno, kada poslednji džip ode, NATO džip, ode iz Bonstila, toga dana će krenuti urušavanje, rapidno urušavanje kosovske takozvane nezavisnosti. Moramo da budemo strpljivi. Uopšte sada nije važno da li dole živi 200.000 Srba ili živi 2 miliona Srba. Važno je da je to naša teritorija, da mi na nju polažemo pravo, da mi sebi ne uskraćujemo mogućnost da u nekom narednom periodu i povoljnim okolnostima otvorimo to pitanje na adekvatan način. Kada bismo priznali, više ne bismo mogli da zaštitimo svoje ljude, ne bismo mogli da ih sprečimo da se pripoje Albaniji. Ne bismo mogli da isprečimo da dalje idu u svojim ekspanzijama na ostatak naše teritorije. Moramo da shvatimo da ni jedna ozbiljna zemlja ne bi pristala na predaju 12% svoje teritorije. To je nezapamćen primer. Zašto Nikozija ne priznaje Severni Kipar? Zašto Španija ne dopušta katalonski separatizam? Znači, samo se od nas traži da priznamo ono što drugi neće. Naša poruka je sledeća. Nemojte da trgujemo sa nečim što se natrguje, a posebno što građani Srbije moraju znati, nama oni ne nude ništa za uzvrat. Oni traže da mi poklonimo to, da mi dobrovoljno predamo nešto što nijedan narod ne bi predao. To je naš Jerusalim. Teško su rešenja. I znači, samo je ovako, moja poruka, pregovarajmo vekovima, ali nikad ne stavljamo potpis. Podržavajmo naš narod dole, ukazujmo svetu na nepravdu koja nam se desila, pozovimo se na rezoluciju 1244. Zašto niko od vlasti ne sme da izgovori? Predsednik Republike je stavio ruku na Miroslavljevo evanđelje i zakleo se da će braniti suverenitet i da neće predati Kosovo i Metohiju. A sada nam govori da rešenje neće biti prijatno za nas. Da li on pokazio svoju zakletvu? Ja ga to pitam i podsjećam ga na ono na što se obavezao. Sa takvim stvarima se ne šali. To su mnogo ozbiljne stvari. Da budemo ozbiljni narod i da planiramo u budućnosti. Obe smo mlade. Otkud mi znamo da se neće ukazati prilika za 5 ili 10 godina, kao što se našim precima ukazivala prilika da se oslobode, da te rešenja budu mirna, da sačuvamo ljude, ali da ne dopustimo da nam neko uzima teritoriju. Mi smo u prethodnom periodu mogli da čujemo od mnogih albanskih lobista kako na neki način to ide nama u korist, naravno kvalitetnom politikom i pametnim odlukama i predsednika Republike Aleksandra Vučića i njegovog kabineta. Doveli smo Srbiju u tu situaciju da Trumpova konkretna administracija ima jedan otvoren prozor za rešenje pitanja Kosova, što Albaniji, velikoj Albaniji, ne ide nikako u korist. Kako to komentarišete? Pa znate kako, Trumpova administracija želi razgraničenje. E sad, da li je to za nas dobro? Ja mislim da nije. Šta bi značilo to razgraničenje? I to je ovo što sada vlast plasira kao nešto što je pobeda. Oni su prvo rekli, predsednik Republike je rekao, mi nemamo na Kosovo i Metohiji ni jedan jedini metar. Kada tako nešto kažete, to je kao da ja hoću vama sada da prodam moj automobil i kažem nemam ni jednu gumu, ne radi mi menjač, nemam ni ulje, ni benzina, ni ništa, volan mi je propao, sedišta su mi poderana, ajde kupi moj auto. Pa naravno da ga nećete kupiti. Čak i ako se trguje i ako se pregovara, ne možete nastupiti sa pozicijom da vi nemate ništa. Svaki je metar na Kosovu i Metohiji naš. Svaki. Svaki kvadratni metar je srpski. To što tamo živi albansko stanovništvo, Bože moj, pa nećemo mi da pravimo etnički čiste države, pa nismo mi, ne vodimo se mi Tuđmanovskom logikom. Samo je Tuđman pravio etnički čistu državu. Šta me se tiče ko živi, to su naši građani. Hajde da im pokažemo kako se leče u Srbiji, kako dolaze, jesu išli da uzmu 100 evra i oni. Kad treba da se uzme nešto, tad su građani Srbije. Kad treba da se leče, tad su građani Srbije. A kad treba da Srbija uspostavi efektnu kontrolu, tad su Velika Albanija. Čekajte, ne može tako. Znači, mi samo postavljamo sledeće pitanje. Zašto bismo mi pravili koncept razgraničenja koji bi podrazumevao
da oni nama uzmu celokupnu teritoriju južno od Ibra, da nam daju Leposavić i parče Mitrovice. Možda ni to. Mitrovica bi prema nekim tim pregovorima bila neki grad sa posebnim statusom. Dali bi nam Leposavić i Zubin Potok. Oni nama daju ono što je naše. Ja sad uđem u ovaj vaš studio, pokupim vam ovde ceo inventar, vas izbacim napolje, proteram vas, tučem vas, maltretiram vas, popalim vam tu nešto što je vama bitno i vredno i onda ja s vama pregovaram i kažem, znate Tijena, evo ja ću da budem velika i srdačna i daću vama recimo onaj tamo ćošak i čivilug. A sve je ovde vaše. I milostinje. I vi sada to proglasite kao pobedom. A ja u vašem studiju, u vašoj kući, znači to jednostavno tako ne biva. Nema podele i nema predaje. To je naša teritorija. Ukoliko im damo Preševo i Bujanovac, mi ćemo sebe da izolujemo potpuno. Sečemo koridor 10, zatvaramo južni pravac, posebno vidite kakva je situacija u Crnoj Gori. Da li smo mi svesni onda u koju izolaciju ulazimo? Znači mora da se podrži Vranje, mora da se podrži Nova Varoš, mora da se podrži Kuršumlija, mora da se podrži Prokuplje. To su te neuralgične tačke gde narod podnosi najveći teret i tu se brani Srbija. Ovde u Prijepolju, u Novoj Varoši, u Priboju, kao i što se brani u Vranju, u Bujanovcu, u Preševu, gde živi mali broj naših ljudi koje sam ja nedavno i posetila. Milice, imam još 2 minuta do kraja i ja ću vas zamoliti da ovom prilikom da se obratite našim građanima i da pošaljete poruku vašim biračima. Hvala vam na prilici, evo ja ću se potruditi da se direktno njima obratim. Poštovani građani Nove Varoši, Priboja, Prijepolja, ali i svih mjesta odakle nas gledate, vi ste ta domaćinska Srbija za koju se vredi boriti i za koju ćemo sve učiniti. Mi od naše otadžbine nikada nećemo odustati. Učinit ćemo sve da promenimo sve ono što ne valja, da popravimo ono što može biti bolje. Bićemo senka koja će motriti na vlast i ukazivati na sve greške, ali uvek nuditi i konkretne predloge. Bićemo vaš glas u Narodnoj skupštini. Želim da vam se zahvalim na dosadašnjoj podršci i da vam poručim da Srpska stranka Zavetnici izlazi časno i pošteno sa onim vrednostima koje ste vi ovde čuvali kada je bilo najteže. Zbog toga verujem da ćemo uspeti da ekonomski obnovimo čitav ovaj deo naše Srbije, da ćemo obnoviti centar Zlatar, da ćemo se suprotstaviti svim onima tajkunima koji su ovo blago naše, ovo vazdušnu banju gasili, uništavali i koji su uništavali sve vaše potencijale. Ovaj kraj će ponovo živeti baš kao što će živeti i čitava naša otadžbina. 21. juna sve vas pozivam da nam pružite podršku, da pokažemo hrabrost, da zbacimo okove, da se ne plašimo, da verujemo, da se podignemo, da se obnovimo, da se uspravimo i da ponosno vratimo Skupštinu i vratimo institucije u ruke građana. Mi ćemo vas dosledno, hrabro predstavljati baš kao i do sada i zato vas pozivam sve da podržite listu pod rednim brojem 12 za našu Srbiju, za našu otadžbinu, za našu Varoš, za naš Priboj, za naše Prijepolje i za svaki kraj gde žive pošteni i čestiti ljudi. Milice, hvala vam najljepše na tome što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala vama, bilo mi je zaista zadovoljstvo. Hvala vam puno, želimo vam svu sreću na predstojećim izborima. Poštovani gledalci, ovo je bila Milica Đurđević, nosilac liste Zavetnika. Hvala na pažnji i doviđenja.